Pa ja ne želim da te volim, pa bože moj. Živi da te volim. Imaš vod? Mislim da ne. Mislim da ne želim vod. Uzet ću ti u 10. Ne, u crnimu u radionici. Tako. Kradem vodu, da. Vodu kradem. Da. Kradem, zato što mi treba voda. Više nego bilo kome ovde. Ja ugolje sam. Uljez mi se uvuko u cveće. Pare i da vas ne vidim. Znači, ma ovde? E, se... Matejan, si paremećen? Nije. Šta je? Jao, dosadne je, dosadne. Vadite me odavde, nema niko da je glasa za mene više. Znači, neću glas jedan da neko pošalje. Tako ćeš da pobegneš od mene? Da. Ja bi ostala ovdje 10 godina, samo da će... Jao, bi, vaš... Majke mi. Rekla sam ti to danas. Dobro, stani, hoću tu... Ja smiješ. Da, posluš. Stani. Tebi sve teško pada u pičku materiju. Najsmešnije piješ vodu na svetu. Specifičan si po pitanju svega. Čudno dišeš, čudno pričaš, čudno piješ vodu, čudno kiješ, kod da uzmiraš svaki put. Kod da si na samrti, ja se zabrinem za tvoje zdravlje kada kiješ. Kako pričam čudno? Kako pričam čudno? Ne pričam tako baš. Ne pričam tako baš. Ne pričam tako baš. Ne pričam tako baš. Pa kako da kažem? Pa kako da kažem? Nikako da kažem da se tako nekako razvodi. Ne gici me, ne gici me. Mazi me, nemoj da me giciš, nemoj da me giciš. Giciš? Ajde ti me gici, idi spavaj. Nikad. Ajde na levi. Nećeš. Paro, dosadno si. Nekad. Dosadno si kao prolet, punim ti se. Pa ja sam prolet, hodajući prolet, hodajući prolet. Ti si prolivčina, mala. Jesam. Da. I bit ću. Jeste i bit ću. Sutra moram srediti garderobe. Pogledaj, ja ću srediti. Ne moraš. Želim. Dobro. Ako želiš. Ali, znam ti. I ovo je dužan, malo. Malo stvari imam. Sve sam poslao kući, Bogu hvala. Ali mogli bi nešto novo da nam unesu? Realno. Realno. Ajde, lako noć. Ne. Da, ne. Tara. Ne. Tara. Ajde, sad budi nasilno me skloni od sebe. Neću. I šta ćemo sad? Prosto, što radiš to? Zato što volim. Pa kakve to veze ima? Znači, ja hoću da spavam. Volim ovo. Hoću ja da budemo zajedno. Dobro, ajde, da sađu. Ajde. Hoću ja 1 milion eura, pa ne može. Hoću ja da pa odzeliš. Pa ne možeš. Ostaću te na podu, dobro. Nećeš. Da, neću, ajde. Šta je? A lepo sam te stavio. Šta je, bubica pod buljem, Mila? Ja. Kako mi imaju ružan pupak? Ja u životu nisam imao tako ružan pupak. Beži. Ja. Znači, kako mi teško padne kada tako izgrljamo se ili se ne izgrljamo, jedno legnem sama? Pa što je, pa... Ti nisi tu. Pa dobro, nećemo se više grljati. Reka sam upravo i kad se grljamo i kad se ne grljamo. Ogradila sam se da ne bi sprečala dalje grljive. Aha. Aj, nemoj divaš. Tresem se već. Nemo, moj. Majke mi, brate, znači, mani me se sada. Idem da legnem, bre. Ceo dan sam se, nasmudio sam se od ovog dima. Kaka ti je to frizura? Šta ti je sa kosom? Nešto se daš ovo čudno. Ja ne znam šta je s tobom. K'o da te neko ovako lupio? Nešto čudno se daš ovo s mojim kosom. Već danima. Pa šir. Pogrešan šampon. Nije bre, nego od nas. Ovdje mi kao nešto skače. Smešno ti je nacet. Zato što je imala lokna danas pa se spustila. Ne mogu ako zaokne, ono pričamo ništa uopšte. Smaprno. Jesi, stvarno jesi, ajde. Šta možeš? Pa ne mogu ti ništa, imam da prilipim, ajde.